su naučili. Nema izgubljena lopta. Od tuda sam od stolara prošao. Evo je prva. Evo je druga. Četiri. Po moje evidenciji trebalo budu tri. Evo je prva. One su pale na onu stranu koliko. S one strane su prljave. Evo je druga. Evo je treća. Jeste i četvrta. Ovo sad je onda dobro na peronu.